U današnjem videu, ljudi moji, reagujemo na Kings Jovana iz 2020. 2021. 2019. Našao sam puno, ljudi moji, svojih starih videoklipova kada sam još snimao za TikTok i tako sve neke gluposti sam snimao. Tako da danas ćete vi to da pogledate. Možda će neki prvi put videti klipove, možda će neko da se prisjeti starih uspomena sa TikToka i tako toga. Ali da, ja ću uglavnom da... Pa, ne znam, vidjet ću šta će da bude moja reakcija, tako da, jako sam uzbuđen, ljudi moji, jedva čekam da vidim ovo. Tako da, lajkujte video ako još niste, a mi krećemo odmah sa prvim klipom. Ljudi moji, mislim da ovaj klip niko od vas nije vidio, zato što tada još nisam bio kao na socijalnim mrežama, nego sam bukvalo ono... svojim pratiocima, koliko sam ih imao, 12, pričao najveće gluposti, tako da, slušajte ovo, ljudi moji, slušajte ovo. Ovaj... trebao sam da pazim na meso, ali, pošto sam ja glup, ja prosto ne znam šta znači da li je meso gotovo ili ne, ovo se desilo. Tako da, sorry. Iskreno, dok sam gledao ovaj video, ja sam se bukvalno naježio bio. Znači, ovo je bilo bukvalno 2019. ja mislim. Vidite kako sam imao sam bukvalno, vidite kakvu sam frizuricu, ljudi moji, imao, jako kratku frizuricu. Znači, sa ovakvom frizuricom me nikad niste videli na internetu, ja mislim, tako da, ali da, imao sam ovakvu kratku frizuricu, ali ovdje izgledam lepo zato što sam stavio filter, ljudi moji, tako da čelo mi uopšte nije ogromno, ali da nije bilo filtera, to ne bi bilo dobro. Ali, uglavnom, znači, bukvalno, bio sam sam, ljudi moji, i tako to, i kao, htio sam da se pravim pametat, kao, mislio sam da će ovaj video da bude viralan, ne znam kako sam mislio da će biti viralno ako sam postavio na Instagram, ali da, i uglavnom, stvarno sam, ljudi moji, slučajno spržio meso, znači slučajno je bilo, i da, vidite, to je ovako izgledalo, tako da to je stvarno bilo slučajno, i kao mislio sam, brate, sprženo meso, oh my god, svi će bukvalno da se relate-uju sa ovim, znači svi su barem jednom spržili meso, imao da snimim ovaj video, da ga postavim, bukvalno genijalno, još sam stavio ovaj filter koji menja glas, tako da, ono, bukvalno, što da vam kažem, ali da, eto. Ne znam da li ste ikad vidjeli ovaj klip, mislim da niste, ne bi trebalo da jeste, ali sad ste ga vidjeli, tako da, nema na čemu. Ok, ovo je kao koji si emoji, tako nešto kao... Mjau, mjau, grrrr. Da pogledam ovo još jednom, nisam ovo očekivao, znači kao koji si emoji, da, ok, znači ispala je mačka i... Mjau, mjau, grrrr. Oh my god, znate šta, ja u mojoj glavi, to što sam ja rekao prrr, mjau, mjau, to je meni, znači u mojoj glavi je to izgledalo kao da sam ja jako, kako da vam kažem, keksi, hot, razumete, ono kao, bože, kako si zgod, znaš, onako kao, rrrr, to je u mojoj glavi bilo, a u stvari sada kada pogledam, to uopšte nije bilo hot, niti ništa. Ja ću da... E, ljudi moji, ovaj video je zapravo bio video za moj YouTube kanal Sirene Srbija. Ako neko ne zna, ja sam imao kanal na YouTube-u Sirene Srbija i ovaj video je bio kao, ja sam tu nešto pričao o princezama na sirenama, kao snimao sam video kako ste saznali za princeze sirene i uglavnom kao, htio sam da imam, znate, kao, htio sam da budem jako smešan, znate, i onda sam kao, dok sam kinuo, nisam isekao taj video, nego sam kao napravio kao neki... Mim, može se reći, kao neki mim. I uglavnom kao, da, tako je nastao ovaj video. Ej, ovo nije snimak, ovo je slika. Znači, kao što vidite ovdje, ovdje, ljudi moji, bilo kad je tek počela ona, znate, virus na K. I uglavnom ja sam ovdje, kao svi su kao, ne znam, pravili kao maske od gaća i ja sam kao odlučio, ha ha ha, to će biti tako smiješno i ja ću da stavim gaće na glavu i imat ću kao masku gaća na glavi. I eto, to je ta slika, ljudi moji, bukvalno, da, slikao sam se sa gaćama na glavi. Da li si ikad pogledate u gledalo i kažete sebi, bože, šta je ovo? Znači, ljudi moji, opet sam htio da budem kao, znate, ono, kao neki influencer koji, znate, ono, kao, radi sve što obični ljudi rade, govori ono što obični ljudi govore, znate, kao, joj, kako sam ružan danas i kao, slikam se s iPhone-om, pazite što sam stavio iPhone u prvi plan, kao ovako, i kao, da li si ikad pogledate u gledalo i kažete sebi, bože, šta je ovo?
To je trebalo da bude smešno, ljudi moji. To nije bilo smešno, to je bilo jako katastrofalno. Mislila, čak mi dao i pokvaran kišobran. Mogu da verujem. Ja sam mislila da imamo nešto zajedničko, da nas dijeli neka sudbina, ali ne. Ok, ovo je bilo, ljudi moji, za moj TikTok, ovo je bio kao nečiji repost. Uglavnom, u pitanju je kao... Ne znam nija što sam tačno snimao, ali uglavnom... Ok, a vidite što mi je polomljen kišobran, bukvalno, bio mi polomljen kišobran. Bukvalno ono, genijalno, ali uglavnom, nemam pojma iskreno, nije mi ovo nešto bilo mnogo cringe iskreno, nemam pojma, nekako... Poruka za sve ljude muškog roda, nemojte varati vašu devojku jer možete završiti kao on. Nikad ne znate da li je vaša devojka luda ili ne i da li će vam zbog te prevare otkinuti glavu i da li će sa vašom otkinutom glavom otići na vožnju jahtom. Oh my god, ovo je, znači ljudi moji, pogledajte kakav outfit, vidite kao neka košulica, vidite mi kosicu, brate, masna kosica, Željko se trese, bukvalno, masna kosica, pričam, jako me nervira ovaj moj glas, bukvalno, znači slušajte ovaj glas. Poruka za sve ljude muškog roda, nemojte varati vašu devojku, jer možete završiti kao on, nikad... Da, jako mi iskreno nervira ovaj moj glas, tako da nisam cringe, mislim cringe-ovao sam i nervirao sam se, tako da 10 za cringe, 10 za nervozu, iskreno, katastrofa, dođe mi brate sebe dopolim šamarčinu, iskreno vam kažem, bukvalo, kako sam iritant. Ljudi moji, ovo je sada TikTok video ponovo. Koji sam ja postavio, ovo je, ljudi moji, bukvalno, ja sam pre za TikTok snimao kao sa nekim Snapchat filterom devojke i tu sam izmislio kao nekog svog lika, zvala se Jovana i ona je trebala da bude gluplja verzija mene. I da, ajde vidimo ovaj video. Živeli! Ode filter. Ne kontam koja je poenta ovog videa bila, čekaj. Znači... Živeli! Kao ja pijem i onda samo odjednom pljunem, a zašto sam pljunuo vodu? Pljunuo sam vodu i onda mi je ta voda pala na kameru i zato je ovako maglovito, zato što mi je pala voda na kameru i kao to mi je bilo smešno. Ali ne razumijem zašto sam pljunuo vodu. Nemam pojma, ljudima, i bukvalno nemam pojma šta je meni u glavi bilo, evo verujte mi, znači ja ne znam ni šta mi je danas sad u glavi, a kamoli šta mi je pre 2-3 godine bilo u glavi, bukvalno, znači nemam pojma, ali ovo je bukvalno jako čudno, jako glupavo, tako da ne znam zašto sam pljunuo vodu, ovo je bukvalno neotvorena voda, ljudima, i bukvalno, neotvorena voda iz hladnjaka, ne znam zašto sam je pljunuo, ali dobro, dalje. Jer on nema fabričku grešku, kod njega sve je kao u raju, on ima sve te dobre gene, on je jednostavno barbar za mene. Gospod... Znači, ljudi moji, moram da pogledam opet ovo. Jer on nema fabričku grešku, kod njega sve je kao u raju, on ima sve te dobre gene, on je jednostavno barbar za mene. Zdravo, deco, danas sam mnogo nervozan, tako da odmah sada svi izvadite papire i olovke, zato što upravo sada imate iznenadni kontrolni. Profesore, da vam kažem ja nešto. Znete vi moju lizalicu. Doviđenja. Ok, ovo je genijalno, ali ljudi moji, pogledajte vi moju kosu i pogledajte ovu košulju i ovu zelenu majicu. Ja više nemam ovu zelenu majicu, bačena je, ali pogledajte ljudi moji ovu kosu i vidite ove obrve. Obrve su mi bile tako tanke, znači sve sam, ljudi moji, to ja iščupao. Tako da, ovo mi nije bilo nešto mnogo smiješno, iskreno. Ti i ja smo savršen par. Šta bi, Jovanice? Zaboravila sam ostatak teksta. Lele, majko. Znači, ona je zaboravila ostatak teksta, a ja sam zaboravio kako da pričam nakon ovog videa. Bukvalno.
Tako da, ljudi moji, to su zapravo svi klipovi koje sam ja našao, koji su mi izgledali zanimljivo. Ima tu još mnogo klipova, ljudi moji, ali mrzelo me da tražim. Ovo su bili nekako najzanimljiviji, može se reći. Tako da, ljudi moji, eto, to bi bilo to za video. Tako da, ljudi moji, pišite mi u komentarima koji video od ovih što smo danas pogledali je bukvalno kao cringe do besvesti. Meni, bukvalno svi. Tako da, eto, to bi bilo to, ljudi moji, za ovaj video. Znači, genijalno. Ako hoćete još ovakvih videa, lajkujte video. I to bi bilo to. Ćao, čao!